Grejna sezona u Pirotu za sada se odvija bez problema. Direktor gradske toplane Bratislav Ćirić očekuje da tako bude i nadalje. Svi znamo kakav je bio početak, bilo je izuzetno toplo, međutim evo pre nekih 15 dana temperature su naglo pale i mi smo konačno prešli u pun režim grejanja, odnosno u celodnevni režim grejanja, tako da za sada nemamo nikakvih problema, sve ekipe su na terenu, u početku je bilo problema sa onim višim spratovima, zato što je bilo prekida u grejanju, sada tih problema više nema i ja i ne očekujem u narednom periodu da igu. Na zalihama toplane ima dovoljno mazuta, kaže Ćirić. Što se tiče mazuta, mi držimo optimalne količine mazuta na zalihama, imamo ga dovoljno, imamo ugovorenog dobavljača, imamo ugovorenu dinamiku dopremanja mazuta, tako da ja i sa tog aspekta ne očekujem nikakve probleme, grejna sezona protiče najnormalnije kao sve ostale i očekujemo da ćemo je tako i završiti. Pri kraju su radovi na gasifikaciji, čime se omogućava uvođenje novog energenta, komprimovanog gasa. Ćirić očekuje da posle izbora najpovoljnijeg dobavljača gasom do kraja godine počne probni rad.